Come get it. Samo da snimimo Vidi kume, ovo malo pesmu. kupa mi je reći pred mojom kumom, ja imam jedno štonoplje. Život je dok ga trošiš. Vidi, ja imam A ne da čekaš da umreš. ja imam štonoplje pičku što jebem 15 godina. Lepo je s njom, lepo sam. Lapta da... To je život. A to je život. Hoće samo ostane. Šta ne radi? Šta ne radi? Vidiš, samo da potraje. Pa vidi, Ovo je pričao o nama, on je pričao o njoj. O ženi. Ljubav moja, kuma, samo 2 minuta i neki to je to. njena pisma, čuvam slike stare, izbledela slova, stare spomenare. Imala je dušu, znala je da voli, ja živim život bez života, kako da prebolim. Imala je dušu, znala je da voli. Ja živim život bez života, Kako da prebolim.